I pozdrav svima, dobrodošli u još jedan klip sa bratom Dabrimom danas. Kao što smo već počeli ovaj serijel, igramo protiv LEC Junglera i brat je opet upao protiv LEC Junglera. Ovog puta je u pitanju Jankos, tako da svi cringe in the chat. Ne snimamo na trovu, nego snimamo na YouTube-u, tako sa YouTube-a na YouTube. I ne mogu da verujem, treći game za redom, bukvalno igramo protiv Ljiljane, ovog puta mi igramo Rek'Sai. Tako da vidjet ćemo kako će da bude bato, kako će da bude, kak' će da bude. Gledamo matchupove, razmišljamo šta se dešava i da probamo da dobijemo i ovaj game, s obzirom na svaki put kada snijem dobijam. Bacam Vard, idem po Sweeper. Na topu imamo Renekton protiv Tristane. Ovaj, kako se zove, oni imaju na botu Thresha i Zayo. Mislim da early, iako imamo CC, nećemo imati damage-a. Nećemo imati, mada može i ima damage, Bard ima damage. Imam opciju da startam bot side i da trčim ka topu i probam da abuzam ovog. Ili imam opciju da startam top side i da probam da abuzam bot side. Iskreno, startao bi ovde. Sa Rishom od bota i nećemo da igramo Veigar na strong side, pustit ćemo ih early da igraju sami i probat ću da early probam da se flashom i ljubim Tristanu. To nam je neki play. Vidjet ćemo kako će proći. Okej. Uvijek je bitno gledate mid. Mid je najbitniji lane za jungle. Čekaj, to on bio u mojoj džungli ili je Vardovo, ili su startali moj kamp. Ako mi je startao red buff, bit ću jako tužno, mada bot lane kasni, tako da mislim da je bot lane lišao. Mid je onako 50-50 što bi se rekao. Bot lane je kinda isto 50-50. Trčim odmah ka ovome, neću čistim ovo. Trčim odmah ka red buff. Šta on želi da radi? On želi da čisti full džunglu i da ide ka gore. Isto, želi da coveruje ovu Tristanicu. Da li ja mogu uopšte da flipam early game Tristanicu, to je isto dobro pitanje. S obzirom da onako lepo channeluje onaj skok, će da samo odebat. S druge strane, ja brže čistim ovo, ne znam da li je ovaj uzeo. Okej, mislim da je Vardo ovdje, tako da idem namjerno ovako, vidjet ćemo šta je uradio. Okej. Lagano first blood. Ima 5 kampova, on će možda ići na ovo, Tristana će se možda tipijovati. Okej. On nije dalje uzao ovo. Če panišu je ovog. Ne ide ovamo. Ja mogu da uzem kamp. Uzet ću kamp i ostat ću dovoljno da coverujem ovog. Okej, Bard može da uradi nešto ovome. Najvrno mogu da ga dajvaju na topu, bilo bi baš vir da mogu. On je uzeo jedan kamp samo i to je uzeo ovu krabu i ništa uradio nije umeđu vremenu, tako da... Banja ba to. Mogu ja da frizam ovome, ovo ne mogu. A mogu da uzmem ovo. I ovo. I ovo. Nice. Uzmem i krabicu i mogu da se backam, ja sam poprilično jak. Samo mi 400 golda, first blood. Ovo je lep start za mene. Čak ga i outfarmujem, ja mislim. Ne mnogo, ali ono, solidno. Ajmo back. Ok, Liljana je tu. Ok.
Ja ću uzmem ovo, s obzirom da sam radio već jednom grompa, želim da ga odradim još jednom. Će biti level 2 kamp onda. Mislim level 2, level 3 kamp. A s obzirom na Renekton 2-0, ja bi trebalo da igram samo za njega, brat. On se nije backovo. Ču ga dive-aju, ne mogu. Ne znam, nisu smeli da umre od ovoga, iskreno. Baš je random što su umreli od ovoga. Don't overextend, please. Bard kaže, WTF. A kako Bard umre, kaže ovome don't overextend. Okej. Mid nam je fajn. Ja bi prošao ovdje sa sweeperom još u njegovu džunglu da bacim deep vision. Okej, flashovao se. Oni su top. Će ga ubiti, hoće. Okej. Radimo zmaja. Ne sviđa mi se što ga radim solo. S obzirom da bi mogo da mu uzmem dosta stvari, ali dobro. Ovo je uzeo mrks već, kako bogić. On se sad backa, ja potencijalno mogu da mu uzmem red buff. Nisam siguran. Vjerojatno ne. Okej. Sam ću da ti krabu ovde. Okej. Sad će Vegara da uzme, ali? Pa dobro, mene boli ovo ko će da uzme iskreno. Meni je same shit. Ja čekam Barda, pa sa Bardom mogu da uđem u top stranu džungla. Vjerojatno ću izgubim red buff. Sputa, ali šta se radi. Aj, Bard. Idem sa ove strane, pravamo da ga kolapsamo. Ajde, ajde, ajde. Tu sam ja. Ustavio sam ovaj call. Kajmo back, vidi ovo pink ovdje sve vremen. Broken heroja. Koliko meni fali uopšte za baj?
500 gola, da. Oj, ne mogu. A, bratić, mi ništa ne radimo, ono, brimo ga i koliko trebaš rotira, roamuje sve i ovaj bard koji trči i sedi na midu, brate. Koliko jede govna lika. Znači, ne može li da radi Heralda, da ga vidimo da radi Heralda na top strani gdje nama strong side i da trebaš baciti 17 roamova da ovaj se ne pomeri dalje. Vidi šta radi lika. Niti je bot, niti je mid, niti panično mid, niti šta rade, brate. O bože, koliko mrzim ovog lika, ovaj El Bardo u životu lik nije odigrao dobar game sa mnom. Ali u životu nije odigrao dobar game sa mnom. El Bardo bogić, bat. Okej, okay, on je sad mnogo jači od mene, brat. Nemam šta da tražim više oko ovaj Lilije. Okej, okay, brate, opusti se više da ti sve nameštam. Koliko je pretežao game za igru? Aha. Okej. Sve mi je jasno. Jajks, mato. Ovaj game je doomed. Jesi uspio da 50 sati? Jas. Ne može da se dobije ovaj game. Odmah mogu da vam kažem. Nema sila. Bard ne zna gdje bije, mid ne zna gdje bije. Imamo dva lika koje ne znaju gdje biju, brate. Nama je Renekton strong side, a mi opet ne možemo priđemo toplinu zato što njima i mid i bot rotira non stop, brate. Bukvalno je unplayable game, brate. Trash i Bard, dve svetlosne godine jedan od drugog. Jedina nada koju imam u ovom gameu je da nam se nafida kao besan ovaj Veigar. A viš, koliko bude trash na rotaciji prvi? Možda sam mogao i da uletam na njega. Okej.
Okej, dobar sam. Flashao se ovaj, flashao se ovaj drugi. Ja sam do duše izgubio celu top stranu džungla. I opet neću imati za buy, 15 sekundi trebam da čekam. Mnogo je, brate, ovih 1000 golda, brate, baš je mnogo. On je mrtav. Mislim da smo doom do ovom gameu baš. Ljiljana Busted, iskreno jaka je i lepo igra Jankos. Ali već je problem kako igra naš midi bot, to jest midi support. Mogu probam da igramo kod topa da nastavim, ali... Duše, Veigar nam ima 150 minijuna, 122 staka. Kasnije bi on trebalo da može da šota, bukvalno. Now grow up. Kjelik je bogić. Koliko je brz lik. Če ga stići? Stan? Najstabil sam sist. Renek je baš jak. Uzdamo su Renek to ono. Mogao sa flashom na njega, opitanje da li mi imamo damage da ga ubijemo. Ne, najjače mi je ova Rijana, brate, kuda ona ide. Dobro, nam je mid pao. Treba li dodam njegove raptore. Renek je mrtav. Ovo je uzor raptora. Dobro, za malo. Za malo, bato. Kako imao treći Q, brate? Čim se vrati i otiš? Reaper oni... E se sve vreme tu usisivat ću ljudi. Kak sam ja ludak. Nisam siguran šta da buildam. Radno ću uzeti ovo, nije mi loše za početak. Mi smo bi series blata. Na koliko smo RP-a? 455. Sorry, ne, sam dobio prošli game. Ili nisam igrao prošli game, ili mi je ovo sad od... Da, nisam, ovo je drugi game. 455. Uzem iz maja. Koliko je teško. Koliko sam useless.
Mnogo težo game, brate. Mnogo težo game. Bukvalno se osjećam abnormalno useless u ovom gameu. Ali baš abnormalno useless. Jebi ga, mnogo je, mnogo velika razlika na midu. Ljudi, ovaj game nije u supportu. Non stop trash na poziciji, rotira, mid prefidovan, 3 levela veći. Full control, Janko se prefidovao u ovom gameu, tako da je Reaper ono. Reaper ono, ba to, ovaj game, ja mislim da smo doomed. Da, joj, je mrtav. Jebi ga, da smo imali nekog normalnijeg heroja na midu, bilo bi mnogo lakše. Ali Orianica koja hard, hard gubi. Možemo da ih jurimo. Stiže mi ja. Nešto, neću da idem, ne mogu. I ovo ti Geo Force. Kaj ne šeljamo ka gore? Njima ova luda Tristana, brate, samo sedi isplita. Dobro, zaustavite. Kaj ako je ubio, možda možemo barano. Okej, dođo sam. Mislim da su ceo moj tim mrtav. Reaper oni ovaj game. Oni rade barana, a? Ne da rade, nego su odradili barana. Ma da, haha. Koliko sam useless. Can't they have fun? Mnogo ima fun. Ovo je Jankos, da da, igramo protiv Jankosa, ljudi. Ovaj game je iskreno smor, ljudi. Ovaj game je baš smor. Mnogo nam je loša Orianica. Dobro, gledajte, posle dva gamea dobijena protiv LEC Junglera, ok, izgubiti jedan. Lepo je igrao Jankos, iskreno, ovaj game. Ja sam igrao dobro early game, međutim, nismo imali kako da igramo ovaj game. Top lane nam je bio win condition, nama je Bard igrao kom mida koji nam je hard gubio. Trash je bio svuda na poziciji, dao mu lead, tako da, eto... Nema šanse da, ovaj game, iako je igrao super, izgleda imao mnogo bolji tim. Tristana završao game. Mislim ono, just end. GG! Jebigica. Tristana, split pushing, GG. Nadam se ste uživali u ovom klipu, prvi lus protiv LEC Junglera, ali šta da se radi, brat je rekao će da izbacuje svaki put kad snimimo ovaj klip, klip serijel, da znate da li je brat dobio ili izgubio. Janko se odigrao kao bogić, iskreno, našo Orianna, ne do bog, Bard isto ne do bog, ali dobro, šta se radi, GG ljudi, ako vam se svidio bacite like, a mi se gledamo na sljedećem klipu do tada. Peace. Bye.